Kupio Nove Patike, bato. Znači, stedeo sam za njih, a i plus dobio sam 5 iz matematike, znači, ono, mama i tati su mi hvali tako da su mi kupili ovo, znači, u profesionalizam sam u njima. Nećeš da veruješ kako igram na oro, ovo je... Ne, nešto, će ti igrati samo futbol. Možeš, što misliš? Ajde, bre, ne hvali se, ajde, kroz dva. Jao, Bukane, ne znaš, brate, znači, jutro sam isprobavao, jutro sam ih isprobavao, šutao sam komšinici u prozor, utupio sam ga, sine. Kako si mi dobar, pa... Kako si? E, momci, kako ćemo da igramo kad nas je ukupno petorica? Pa, bato, ja mogu sam na vas da igram, ja ću opet da vas pobedim, tako da, ono, vidi kakve su mi patike. Pa, siguran? Siguran se, verujem. Tako da, ono. Gde ste, braćo, ima mesta za fudbal da igramo, a? I naravno. Ali samo pazite, imam nove patišone, sve ću da vas uderem. Pazite mi ovako, vi igrate petorice, nas trojicu, stari ja igram za njih dvojicu, tako da kao da igramo Roma protiv Barse. Tako da, može da izvedemo loptu. Vrati. Sad ćete svi vi da vidite Ronalda, znači još bolje god Ronalda, sad ćete vi da vidite. Daj vire ovamo loptu da krenemo više. Ajde, idemo. Evo ti ga. Ajde igramo normalno fudbal. Ajde. Ajde. Ajde.